Gradska toplana radi normalno i svi toplotni izvori jutro su startovali na vreme, kaže direktor gradske toplane Zoran Stojanović i napominje da kada spoljna temperatura pređe 12 stepeni, sistem ne može da radi i tada grejanje prestaje. Direktor kaže da su dva agregata pozemljena od Rusko-Srpskog humanitarnog centra kako bi se po nalogu gradonačelnika podigao stepen pripravnosti i reagovalo još brže po pozivima građana. Agregati nisu ni korišćeni i juče su vraćeni centru. Svi građani Niša imaju grejanje, izjavio je danas gradonačelnik Darko Bulatović, ističući da kada je reč o isporuci toplotne energije nije bila vanredna situacija. Prethodna tri dana intenzivno se radilo na sanacijama onoga što je curilo godinama. Pojačana aktivnost svih nas, ozbiljnost, počev od mene, pa preko uprave za komunalne delatnosti, pa preko preduzeća, pa preko same toplane koju sam digao na noge, da sve ono što je godinama stajalo da se ne rešava, sada se reši i izaziva kod vas neko vanredno stanje, gde ja mislim da rad od jutra do mraka kad ima problema, kad ih nema, punih 8 sati je nešto što se od svakoga od nas očekuje. I kad vidite da rade, da se radi pojačano, onda ljudi misle da je vanredno stanje. Ne, to treba svakog dana da bude tako. I to se od nas očekuje, da damo ono što je u našim mogućnostima, na vreme, u potpunosti, i to je nešto što i građani očekuju od nas. Kašnjenje je bilo samo kada je u pitanju toplana Jug, koja je bila u remontu do 17. oktobra, jer je na njoj bila havarija u prethodnom periodu, ali su preduzete sve mere da se to otkloni. Ja nisam zadovoljan, iako sam ja samo ovde nekih 3 meseca, ali dovoljno da mogu da sagledam stanje, jer sam bio direktor jednog velikog preduzeća. Ja nisam zadovoljan sa onim kako je toplana se spremala i kako je radila. To je moje mišljenje, ja nisam iz struke, nisam inženjer energetike ili mašinstva, ali to je moje mišljenje na osnovu onoga što sam ja mogao do sada da ostvarim na uvid u rad i organizaciju i ono kako su se oni pripremali. Ali je bitno da se kaže da se u ovom trenutku sve čini i da se učinilo da građani budu sigurni da će situacija biti pod kontrolom i da će biti grejanje i da sa te strane neće biti problema. Direktor toplane je rekao da je intervencija 3 puta manje u odnosu na prethodnu grejnu sezonu, da ekipe za sanaciju rade 16 sati u 3 smene. Toplovod u Prvomajskoj ulici je završen i grejanje je pušteno. Na toplovodu u Kaminu otkriveno je curenje, sanacije u toku i do kraja dana grejanje će biti pušteno. U Nemanjinoj 5 i Božidarčevoj broj 8 sanacije su u toku i bit će završene do kraja dana. U ulici Kneginje Ljubice broj 13 radovi su u toku. Na Kotlarnici Ratko Jović završen je toplovod, ispitan i stavljen u funkciju, saopšteno je iz toplane.